Nastavljamo s emisijom za Beograd. Vreme je za mog prvog gosta. U narednih nekoliko minuta pričamo o knjizi pod nazivom Preko puta istine, knjizi koje više nema. E sada nema je zato što je rasprodata i zato što je veliko interesovanje za ovu knjigu. Meni se pridružio Andrija Terzić, pisac. Dobar dan i dobro mi došao, Andrija. Dobar dan, bolje se naša. Kako si? Odlično, vi? Odlično, hvala na pitanju, ali pretpostavljam da si ti malo bolje od mene obzirom na to da ni ti sam nemaš svoju knjigu u rukama, toliko je interesovanje za nju. Pa da, završio se sajam. Mi smo ostali još pre dva meseca negde oko stotina knjiga da ispoštujemo ljude na sajmu. Dogodilo se nekoliko neverovatnih stvari vezano za knjigu. Oni koji prate mreže, oni znaju. U suštini sačuvali smo to za sajam i to je taj dan u subotu otišlo kada sam ja potpisio od 15 do 18 časa. Da, u današnje vreme, 21. vek, je li tako, merilo je nekako sve što se dešava na društvenim mrežama, pa je tako, možemo da kažemo i odnosno za one koji ne znaju. Mnogi tvoji citati našli su se na Facebook stranicama, je li tako, na Twitteru mnogih poznatih ličnosti. I možemo da kažemo da je to merilo nekog kvaliteta i neke uspešnosti. Slažeš li se sa mnom? Pa slažem se. Donekle, u suštini, ja na svojoj zvaničnoj stranici imam tri neke grupe citata. To su ljubavni pokretački citati i izvodi iz prakse, tako sam ih ja nazvao. U suštini, uglavnom te pokretačke citate dele ljudi i sporta i... Jedan od njih je Elena Janković. Ti si skroman, ja vidim, pa onako... Pa mislim da je skroman svakako vrlina, ali ovaj u suštini... Oni dele isto kao što delim i ja, pronalazimo se, to je ista energija, sve je zasnovano na toj energiji, sinergiji grupe i zapravo to što oni dele ne znači ništa posebno, niti meni nešto posebno pokazuje, sem to da su se oni pronašli i da imamo slične neke energije, slične duše. Koje citate, da li možda znaš najviše puta citiran, odnosno koje su rečenice? Verovatno onaj padne ponekad, to je život, ustaneš, ja ću se zaleti, to je karakter ili onaj... To je život ili kideš ili te kide, ili želja gazi mogućnosti, ili ne znam, čekam te i to izgleda odlično, najbolje radim ili imam crni pojas u čekanju ili tako dalje. Dobro, ja sam imala negdje utisak da su ljubavni citati... Da, taj, čekam te i to izgleda najbolje radim, citiram baš, znam, mislim da je Marija Šerifović citirala i ne znam ko još od... Nabrajam sad, generalno nije ni bitno, ali u suštini to je jedan od tih ljubavnih citata koji su uglavnom su ovi malo veći, pa ne znam i sam da ih... Dobro, nije lako naučiti baš sve na pamet. Parafrazirao bih sam sve. Andrija, odakle se crpi inspiracija? Odakle jedan muškarac crpi inspiraciju za neke ljubavne stihove? Pa imam taj jedan citat isto koji kaže da sam zaledio mnoge tvoje osmeh je, pa kada mi je teško i dosadno, ja uzmem pa ih malo odledim, pa ih mazim. Vruća voda, jel? Mazim ih maštom, tako se završava. U suštini, mislim da je svaki čovjek zaledi svoje te neke emocije vezano za neku osobu, jednu ili dve ili tri, zavisno koliko je voleo, pa onda eto kad je sam ili kad nije sam ili kad ima neki svoj specijalan moment, on odledi te neke emocije. Tako i ja isto, kada me udari neki vetar emocija, ja napišem nešto što može da ima veze ili nema veze s nekom određenom osobom. Šta je ono što žene kažu, što kažu žene koje pročitaju tvoju knjigu? Ovom sada posljednju. Kakvi su komentari žena? Pa ne znam, mene samo se žene pojavljuju. Uglavnom, one prate, one čitaju. Jer pazi, muškarci čitaju, ali to ne govore javno. Se ne javljaju, više hejtu. Da. Nemoj to tako da gledaš. U svakom slučaju znam da čitaju muškarci, ali žene su te koje dele mišljenja. Pa ja sam namjerno to metaforično, čak i Brolić rekao da se pronađu u smislu da čitaju oni, ali se oni ne javljaju. Javljaju se, naravno, i kod mene ljudi koji vole to što radi, ima dosta muškaraca i znam da dosta sada gleda, pošto sam podelio na mreži da će gostovati i vidim da je već na stranici taj post koji sam podelio vidjelo neko oko 20.000 ljudi i na Instagramu oko 14, tako da svakako je pogleda 10% vidjelo već gleda nas 3.000 ljudi zbog mene. Tako da od toga je sigurno možda manje od pola muškaraca, ali ih ima. Ali žene se ne libe da komentarišu i da uđu u priču, čak i vole i naravno ima i onih drugih koji ne vole i ubace se, ali to je, takvo je delo. Uvek ima oni koje vole, koje ne vole i tako se svodi čitava priča. Da, jel ti se desilo nekada da neki komentar čitateljke može da ti probudi inspiraciju i da negde bude okidač za nešto što ćeš napisati? Da, često u startu, pošto svi znaju da sam temperamentan i tako previše energičan, dogadilo mi se u startu kad sam tek počeo da radim da se okrećem ka tim komentarima, da reagujem i onda nakon nekoliko kritika, ne znam,
i stvari života, iskustva, ja sam shvatio da je to u stvari meni pokretač. I onda sam ja počeo da koristim negativne komentare, to jest uglavnom ljudi hejtuju i komentarišu oni koji ne znaju ništa o tome, nego čisto čuju, povežu sad, možda čuju mene kao Terzić, pa povežu sa, ne znam ja, nekim drugim Terzićem, pa onda povežu, naravno, povežu nešto drugo i to im izazove u sebi, ne znam ja šta, i tako kod nas funkcioniše. Imam citat vezano za internet, da svako ko ima internet daje sebi za pravo da ima mišljenje. Tako je. Uvek tako je bilo. Najviše i nacionalista i najviše ljudi koji hejtuju, mrze, šire mržnju su oni koji sede iza tastature. Ali uglavnom, evo sad, na primjer, mogu slobodno dođu da sednu, da porazgovaramo, da kažemo šta ko misli. Ti bi volao neki duel, očigledno, jel da? Neki malo... I to sa nekim baš ozbiljnim, tim ozbiljnim lajačima. Dobro. Koliko vidim, vodiš računa o svemu. Vodiš računa i onima koji te hvali, neguješ tu neku svoju publiku, ali vodiš računa i o drugoj strani. Vodim računa, imam taj jedan citat da kraj citata kaže da su ti drugi nevidljivi. I jesu za neke ljude druge kojih ja, na primjer, govorim im, dajem im svoje savete, ali za mene nisu. Jer prvo pod broj jedan, ti si rekla da mi smo na ti, da ne bude sada dogovorio se pre emisije, da ne bude da sam nekulturan, ali ti si rekla da dajem inspiraciju, a pod broj dva, ja volim da ljudi imaju pogrešno mišljenje. Često mi govore zašto obraćaš pažnju na njih. Nemojte vi mene pitati zašto je obraćam. Ako obraćam konstantnu pažnju, to nešto znači. Znači da ih ja testiram, probam, izučavam, psihološki analiziram i tako dalje. Jer će sutra pisati možda o njima. U nekom drugom kontekstu. Pisati neki psihološki roman u koji ću baciti te i ove. Kako bih ja znao kakvi su ti ukoliko ih nisam izučavao. A gdje ću najbolje da ih izučim? Pa naravno na mreži. Tamo gdje ih najviše ima. A imam jedan divan citat za njih. Kažem hejteru, evo ti balon i dole duvaj ga. Dobro, da, interesantno u svakom slučaju. Negde što zanima mene, a verovatno zanima i sve one koji prate tvoj rad, vezano je eto za naziv tvoje knjige. Koliko si se puta pronašao sa one druge strane? Pa vidiš, naziv je vrlo interesantan. Trosmislenje. Može da bude preko puta je istina, što bi zapravo i trebalo da bude. Može da bude preko puta istina. Može da bude preko puta istina. Svi ti nazivi su u tom romanu. Roman je višeslojan. Dosta metafora, dosta prenesenih značaja, dosta pisanja između redova. Onaj ko čita plitko neće ni razumeti. Iako je kontra, iako oni što čitaju duboko misle da je roman plitak. Aha. Naravno, na osnovu korice, na osnovu mog fizičkog izgleda, na osnovu mog predstavljanja i tako dalje. Jer znate kako u Srbiji, kogod nešto napiše, ovi što pišu u Danas Srbiji. Da, svako može da bude pisac. Da, sad kad sam imao promociju u Švedskoj, to je bila turneja, 5 gradova za 2,5 dana. Rekli su mi, kako ćeš uspjeti? Uspeo sam. Svih 5 dana sam, 5 gradova sam obišao. Bila je fenomenalna posjeta. I jedna tu neka nešto šta god daje, i rekla kao, ja da dođem? Kao, pa ja znam šta ti u Srbiji pišu. Znači, to je to, otprilike, svi danas svi pišu, to je klasično i tako dalje, naravno. I obično ovi koji ne čitaju, oni daju ekstremne sudove i već znaju sve. Dobro, Andrija, ali šta znači to? To znači da pisac može biti samo neki čovek otprilike preko 60 godina. Mene su zapravo i nazvali pisac, dali su mi tu titulu, ali ja se nisam tako ni predstavio uopšte. Prvo gostovanje kad sam rekao da su mi napisali književnik, sam rekao, ej, stani, sačekaj, nisam književnik. Dobro. Ja sam napisao tu knjigu. Dobro, kada si napisao knjigu, automatski postaješ pisac. Da, ali pustio sam je da vidim da živi svoj život, pa sačekajte godinu, dve, tri, pa pružite ljudima. Znaš, ono, kad ti nekom kažeš sad odjednom neko poče da radi u ne znam ja gdje, kao automehaničar, on mora biti neki pomoćnik, šegrt ili nešto, ne može biti odmah šef i automehanič. Jer prvo udara na mene, ja bih možda razmislio tako, a ne razmišljam nikad tako plitko, ali opet razmišljam šta bi drugi, glupo je možda. I tako da ja ni sad ne kažem, ok, nisam pisac, iako je gotov drugi roman, već predat... Lektoriše se, jel? Da, radi se nešto vezano za to. Zbirku eseja i kratkih priča ima već godinu i po dana koja je gotova, možda se izda. I čak četvrtu knjigu sam počeo, to je neka popularna psihologija na balkanski način. Znači ja već imam skoro gotove 4 knjige. I ozbiljne knjige, stvarno ozbiljne. I ne ove slikovnice i tako dalje, nego ozbiljne knjige u smislu mogu da budu, preko puta istina je prosječan roman. Ovaj drugi roman će biti malo bolji. Nadam se da ta četvrta kad bude došla će biti solidan ili možda odličan. Ali to je nebitno. Hoću da kažem da ljudi kod nas
znaš ono, koliko ima dobrih strana, toliko ima loših. Bilo bi malo bolje da se izniveliše i ti što mnogo tapšu i govore bravo, da se malo spuste i opuste tenziju, a i ovi što ne čitaju da makar nešto pročitaju. Da ne žive u iluziji daš kao ja sam, koliko sam ja pročitao. Pa Muhamed je rekao, ne reci mi koliko si pročitao, koliko si proputovao, šta ćemo za to? Gde je širina tih ljudi koji sede i čitaju u sobama, tih kiških muljaca koji nisu vidjeli ništa. Kapiraš? To je priča. Pa da, kapiram. Zanima me, da li se sećaš trenutka kada si prvi put uzeo, da li olovku, da li seo za laptop i jel sećaš tog trenutka? Pa kako se to godilo? Ja sam u srednjoj školi pisao pesme, to su bile podrubljive pesme i smevačke. To u mom romanu piše da je profesorka našla svesku i da se zgranula, istrali su me škole. Sam pisao pesmu vezano za dva profesora koji su spavali na ekskurziji. Ja sam napisao tu pesmu, tad nije postojao internet. I to bi bio spektakl da je prošla ta pesma. Ja sam deo pesme ubacio u roman. Šta hoću ti kažem? Ja sam svoj roman Preko puta istine napisao u zatvoru u Holandiji jer sam lišen slobode zato što nisam imao dokumenta. Jer sam se borio i prešao granicu ilegalno 2005. godine i oduzeto mi je pravo slobode. Zašto se ja borim da svi ljudi danas imaju, da svi ljudi budu slobodni, naravno. I mi smo tamo bile potrebne vize da ne dajemo tome. Uglavnom se našao u takvoj teškoj situaciji i rekao sam sebi, ok, završio gimnaziju, studirao sam političke nauke, otišao sam, roditelji su mi fakultetski obrazovani, sve to. Ja sam generalno seo i rekao, ok, ajde ovo vreme sad koliko god bude, mjesec, dva, tri, četiri, uradi nešto dobro. I onda sam rekao, ok, ajde da napišem neke autobiografske priče. I napisao sam možda 13-14 i sam ušao u roman, kupio sam u jednu tu priču, ilegalan prelaz za granice, ja polazim na put i kamionđi pričam ostalih 7 priča. I to je došlo u neki sklop, to je gospod Bog sve skockao kako treba, ja sam imao gotov roman. To je čitava priča. Tako je to krenulo. Gde ljudi mogu da pronađu tvoje knjige za sve one koje sada, recimo, nisu čitali do sada, a zainteresovala ih je tvoja priča? Pa evo, oni konstantno dobijam, znači, od 50 do 100 poruka dnevno za knjige. Bio je online preko mog sajta andrejaterzić.com, međutim, online-a nema. Sačuvali smo te knjige. Sad ide sledeće nedelje, ide 3. i 4. izdanje odjednom. Dobro. I bit će knjiga, kad budemo objavili na mreži, ima knjiga, bit će knjiga skupe online i bit će u Delfi knjižarama. Naravno, ako bude se malo, pošto je distribucija, naravno, kao i sama zemlja funkcioniše na neki specifičan način, svako ima svoje neke sisteme, jel tako, dok svako uklopi svoj sistem, zato i nema. Ali kad krene drugi roman, taj Kod pobede, koji je trebao već da izađe, pa je pomeren zbog sajma, pa ćemo vidjeti sad šta će se dogodi, i to će biti najavno, onda će to verovatno i pokrenuti prvi. I onda će verovatno, nadam se, biti knjiga i van Srbije, što pišu svakodnevno ljudi iz Slovenije, iz Makedonije, iz Crne Gore, naravno. Da će moći i oni da uživaju. Da, eto, to je to. Hvala, Andrija, na ovom gostovanju i hvala što si odvojio vreme za emisiju za Beograd. Hvala te.